Cugne bije, cugne bije. Kakva je situacija ovdje? Mi se non stop bijemo, da. Mi smo baš dobri drugovi i non stop se, ko se da, voli, taj se bije. A ko je jači? Pa zavisi kako kad, zavisi koliko ja popijem to. Jer sramota da muškarac zaplače, plačeš nekad? Stidim se toga, evo prvi put sad pred kamerom ću ja to reći da je stvarno, to je čest slučaj da muškarci plaču, ja baš često. Šmarmicu. Sramota je mokriti po dasci, ali zašto sramota plakati? Pa čovjeke bre, pa i mi smo neko kao ja imam neka osjećanja, nešto kao, pa me nešto kao gane, pa... Ja se samo uplačim. Žene nekako mogu, znaš, žene mogu da zaplaču, ono prosto, a muškarac, ali ako ga stvarno nešto ono čačne u levu, desnu, pretkomoru miokarda, onda on pušti suzu i to onu iskrenu krokodilsku suzu. Ste vidjeli ovo? E sad neka tvoja iskustva. Ja nisam bila povređena. Jesam jedna. Da li si ti nekad mušku ovaj... Jesam. Muškog moca povredila. Povredila. Jesam. Moruži. Kako šta? Pa nije bitno kako šta, ali nije plako. Eto. Znači da nije bio stvarno povređen. Kako bre, nije plako. I, Marijana, šta? 2-0 za mene, pravo da sam mjesto ništa. Ja ću te ga zabavim. I sediš na ušima. Sve vremen pričali tu priču. Ja verujem da je svakako najpametnije jedna veza i jedno veliko iskustvo živjeti sa devojkom ili sa momkom pre jednog takvog poduhvata neophodna i da jednostavno je sve stvar dogovora između. Dajte mi kolega indeks, ono je ovo okej. Okay. Bi ovo nepotrebno. Držite lonti. Ne. Od jednog momka ne treba. Samo gubiš vreme, džabe. Ajde. Ne gubi se vreme. Da, pa dobro sad. Evo, jer ovo pivo ima neku riča pametnu. Ovo je muška kad si ga? A uši su? Ovo kao da trči. To znači si mnogo lagao. Da, otekla mi glava. Noći kri. Ovo je da nešto divljaš, molim te. Ne, imam porodicu. Nemoj da divljaš. Hranio sam. Nabrzale se ove ose na nas. Jel imaš mjesta? E, čekaj, noge prije stavim na ovo. Da sam... Prvo poluvreme 3-0. Komandar nam se vratio, povredio se jedničak, nogu je bio polomio. Pa jedno 5 mjeseci nismo igrali te neke predstavice naše, Ljubavnik, velikog stila, Bogojavljanska noć u Buhi. Tako i u ovoj, evo sad igramo ponovo, tako da idu te ove predstavice. Izašao mi je filmčić, ovaj sad sa Samaricom sam radio, ovaj Konji brani. I tako, završao sam jedan serijal Izlaz za ulaz. Zimu sradili, trebalo bi nastavljati se raditi tamo na jesen. I tako, znaš, ovaj posao naš je takav, nikad ne znaš, barem u neko dogledno vreme, šta će da se ovaj radi. Ali se uvijek nešto namesti, sad da ne izmaledišemo, to. Ali ovo, znači, ovo što mogu da kontrolišem, to je da je Jelena ovaj, u 7. mjesecu, tako da ćemo pored jedno i pogodišnje Maše, dobiš ti još jednu djevojčicu, znamo i pol. Tako da, eto, pa lepo, ano, baš mislim, kažem, možda i malo i žao što nisam ranije to, ovaj, ali dobro, nikad nije kasno. Odnosno, to nikad ne bi bilo ovako kao sa Jelenicom mojom, tako da u stvari nije kasno, baš je bilo pravo vreme. Tako da to, ovaj neki malo omaž mojoj Jelenici. To je dokaz da se muškarci jebu ponekad. Zašto ponekad? Muškarci su pravi muškarci. I ljubav i moda, la la la, ljubav i moda. Šta je bio? Maša, ubi me tvoja neodlučnost. Što ne reče levo, desno, bilo gde, samo da jel se ne vrti. Jel ovde treba sad? Tu 100%. Samo nemoj u krug više, ljubim. Traktor, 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 če vozi Maša, motor, če vozi Maša, kola fina, oko obranina. Malko je brže od Oluje. Ako krene sada divlja Maša, omatorilo se, Maša omatorilo se. Godine pritisle, kad si ga nagnječila možda masu. Od toga jedino ne možeš da pobegneš. Evo, ne vredno. Чук-чук!
pjesmu. Lele, dobre. Malo samo da Karlicu razradimo. Jako lepo voziš, Mašo. Jel da? Dao neko komplimentaj. Jeste svako. Mislim, ja nešto, nemam neka iskustva sa vesom. Lepo proletno sunce, izmamilo je. Porodice, pa i ove, da kažem, parove, a i solo igrače, da se upuste u šetnju po Adi. Ali, posle Uskrsa, tucanje kacigama je jedna od novih disciplina koje možda mogu da se uvrste u olimpijske discipline. Nešto kao žene trpe, a muškarci su kao nešto, ono kao grubijani, a ja kažem da je to sve mask, da smo u stvari mi ta osjetljiva, nežna bića sklona emotivnim povredama. Pa mnogo smo popustili. Pa što dobro ili nije? Uglavnom je. Ne znam zašto vi muškarci skrivate tu neku vašu osjećajnost. Ej, ovo je dobro. Skrivate osjećajnost, jeste. Često nećete da je kažete, a mi nećemo pa da izlačimo. Vi mi naše, ono, kao. Recimo, moja baka ostala u udovici i jaka je. Ostala su sa šestoro dece, sama ih je othranila. Znači, ipak je tu jačina jedne žene. Nije to bilo lako. Dobro, ovo je više da kažemo, jedna indikacija za ljude koji gutaju, a ne sažvaću. Znači, morate da ne biste opretili digestivni trak, a žlagati, uvašne zvete, rade svoje sokove. Ali nekih stvari